Dobar dan, je li ovo biro za zapošljavanje? Ja eto tražim posao. Dobro, evo, ovo imam za vas. 5000 evra je plata mesečno, imate godišnje 3 meseca da odmorite, službeni auto vas čeka, a imate i radno vreme od 10 do 15. Da li je to u redu? Vi mene malo zezate, jel da? A ko je prvi počeo?